liku. Nadam se da ti odgovara veličina, jer imali smo probleme da je bilo veliko ili... Misliš da je veliko? Evo ti. Vidiš kako treba. To je bukvalno... To, bravo. Bravo. To je to. To je to, bravo. Razumit ćeš sve. Imaš prelepe zube, tako da boli to uvo. Jel ti treba maramica, samo to? Ne, za sad sam okej. Ajde. Čekaj. Sam da i nisam, ne. Ajde, šta li je napisao? Evo, ovo je moja omiljena. Ajde. Pusi, Oli, šećer, Hada, ti si moja čokolada. Da, desingerica, okej. To je njena omiljena. A Laju kuje, a sve ne razume. A sve se razume. A kako ne razume sve? Zato što, da li ona zna da koristi to? Jeste, inače ovako ostaje i tako ide. Koristi, da. Nisam svi znali. A ja sam se isto dobro snašla. Ja sam se isto razumela dobro. Hoćeš da nastavim? Šta da radim? Nastavi, ajde. A Laju kuje, Laju kuje, ali ih ne čujem. To je Maja Berović nova pesma, dobro. Možda je za njena usta taman, možda treba baš veće namjerno. Hvala si se zaigrao. Ideš me za novi dres. Čuka Teodora, dobro. Šta ću ti ja kad pored sebe ima ženu? A vidiš kako ona lepo to zubi, uopšte ne mora da se muči. Ja sam od sada ovako se hvaljaju. To je to. Cako fako i sa moje omiljeno, šalim se. Cako fako, da. To je to, mislim. To je to, pa bravo, laganica. Teodora je prešla igricu. Ovu igricu ukidam, to je to. Mogu da. Da, slobodno izvedi, sad stavi tu kesicu. Izvinjavam se. Znači,